Dobro jutro, legende moje. Eno, prosto mi mak. Pozdrav za moju mamu. Danas je godinu dana kako smo Jovana i ja zajedno. Znači, danas je tačno taj dan. E sad, nije tačno sad, ali je tačno dan. Tako da sada će Jovana da vam se obrati zato što smo krenuli od ujutru. Od ujutru smo krenuli naš neki dan kao da popunimo sve. Evo sad će Jovana da vam kaže nešto. Sada si Jovana. Jovana spava, ja sam krenuo u teretanu. Ovako počinje naš dan. Kad ona ide u teretanu, idem sam, ali uglavnom teretana je obavezna. Danas ćemo nešto raditi, ne znam šta, ići ćemo vjerojatno na nargilu, otići ćemo negdje nešto da ručamo, kući ću praviti ručak. Tačnije, kući ću praviti ručak, a ićemo poslije da večeramo. I vjerojatno na nargilu. To je nekako ono nama kao izlazak, negdje nekako ono psihički se rasteretimo. Nisam joj ništa uzeo, nije uzela ništa meni, ne treba mi ništa, a mislim da ni njoj ne treba ništa, s obzirom da se svaki dan iznenađujemo, živimo zajedno. Prosto nemam pojma šta bi joj to, osim dodamo da se posprdamo nešto, jer nemam pojma. Ne znam, ni da vodim negdje, sad smo došli iz Kopaonika, da idemo negdje da letimo, ne možemo, zato što svako ima posla za novu godinu, tako da to, taj dan nam je otpao. Nešto sad zarad snimika ili zarad da bi mi neko rekao bravo, svaka čast, nema potrebe. Tako da ono, iznenađujemo se i mimo određenih datuma, što je negdje najbitnije. A sad ono, ništa, klasika, samo ću vam eto snimiti neki naš dan danas, s obzirom da je godinu dana, da smo se pre godinu i nešto krenuli dopisivati. Onda smo se upoznali. I to smo se upoznali u mom raspadnutom Fordu, nije joj smetao ni Ford, ni to što ono, ni to što ona kočila tabanima, petama ko kremenko. Nekako je sve imalo, sve išlo postepeno, sve išlo lepo, koliko god ljudi da su pokušavali da upropaste, koliko god ljudi pokušaju da upropaste sada, ne utiče ni na mene, a hvala Bogu ne utiče ni na nju. Ona, verujte mi, da ima psihu kao da je bila u reality u 10 mjeseci, izašla, toliko ne konstatuje ljude i sve te hate komentare i ostale žene, ono, ženturače, pošto su uglavnom one kršne. Aj, muškarce, ono, manje više, malomnik, ali žena zna da baci i kletu i sve. Tako da je ona kao da je bila 5 puta po 10 mjeseci u reality, da tako je kreirana psiha, što mi je jako drago. Inače bi već to bilo ono na škrge, na klimavim nogama, jel ono, svašta je i napišu, svašta se dešava, svakakvih komentara ima, svakakvih klijetvi ima. Izgurala je, Boga mi dobro. Izgurala je baš teške periode. I ne može to niko da nam pokvari, zato mi je drago. I s njom baš je krenulo sve postepeno. I na kraju došlo do toga da i živimo zajedno, bez da se silimo, bez da nas iko sili, bez da mi neko kaže šta da radim, bez da neko upravlja s našim životima. Tako da mislim da je to negde najlepše i ono vrhunac svega. A ja sad ulazim u kružni tok. I odlazim da odradim trening, poslije ćemo da snimamo zajedno. Snimat ću kako ću praviti ručak danas, biljeti na pirinač, pirinčane nudle. Zato što je to bitno za moje mišiće, a bitno je i ova nikad krene da trenira. A bitno je i vama, šta ćete jesti, da ne narušavate zdravlje. Odoh pa se vidimo. Trening je gotov. Korpa sa proizvodima je ovdje, naravno kupujemo prodavnice sa sniženjima, zato što brutalno sniženje bude, na primjer, uzimam soja sos je 370 dinara, ja ga dobijem za 290, pirinčane nudle su skoro 400 dinara, ja ih dobijem za 250, zato što imam aplikaciju, onda imaš ono kao personalizovan i kao, kako se zove to, cenovnik meni, ili nemam pojma kako bi rekao. Tako da to... Što je, dobro. Tako da to sam uzeo, pravio nam to kao... Što je? Tako da to je, kako se zove, danas za ručak. Sad posle treninga, zato što meni bukvalno treba to da jedem, da bi mogu da rastem. I krenuo sam kući, Jovana je ustala, Jovani sam javio da opere sudove, da pripremi sve to što pravi na tigani, šerpa, ono. Bude brzo gotovo, zato što, na primjer, bijelo meso pečem nekih 10-15 minuta maks, zato što je volim da je malo rešije. Ovo, kako se zove, pirinčane nudle budu gotove za 2-3 minuta uključenoj vodi. Soja sos, malo majoneza da daš mek i bombice. Krenuo sam kući pa se vidim. Evo mi stigao sam kući čupave brade. A vidite ko mi je odustao. Jelka se sad probudila, sva je natekla. Tako da će vam se ona prikazati u sljedećih pola sata. A ja ću sad da vam pokažem šta sam kupio.
svećičica, soje, soje, kola, kola. Svećičica, delo some, grekos. Ovo je danas za jelo, hehehe. Sada ću da vam pokažem kako izgleda, držite telefon mira dok, aha, automatsko kadriranje. Sada ću vam pokažem kako izgleda ovo. Rinčane nudle. Evo je danas sponzoriš. Da. Pileće belo meso, ovo je moje sa čilijem. Belo meso. I to tako izgleda, mi sad idemo da je Jovana pere sudove, ja napravim da se jede, zato što je vrhunski pečem. I vidimo se. Evo ga. Godinu dana še jesam. Ne izgledaš malo te rajfta i gura. Nije. E, ništa nismo uradili. Ovaj, trebali smo, imali smo neke vanredne obaveze i nismo uopšte stigli ništa da uradimo. Tako da sad idemo u univer, imamo neku kao godišnju kupovinu. Našu... Tunjevi. Tuna shop. I isprdali su migrici za Tuna shop. Anonymous, Serbia, mafija i Praska legija, mafija. Čokoladna mafija. Idemo da kupimo sad nešto, da krljošemo, da jedemo, a sutra ćemo da idemo... Ono malo kuliranje neko. Tako da snimit ćemo, sad ćemo kupiti danas, ima da smrdimo na tunu, jedi mi se luk. Ne? Ne? Izađi za auto. Izađi za auto. Kako možeš da ne jedeš lukac? Pa ne jedem. A, Lukas? Možda. Koja? Sa moja pesma, Bula. Tako da idemo do prodavice pa ćemo da vidimo šta ćemo da zmemo u... Evo nas, došli smo u centar, ja sam se malo maskirao, zato što hoću da prođem kod čovjeka, da me niko ne zaustavlja, ali jednom kad me zaustavi neko stojim po pola sata, a stvarno me mrzi. Ovo se ne vidi da ti ti, hello. Pa dobro, mora neko se zagleda, ja tad prođem, dok oni skontaju, jel ono, den, gesto nije, ja tutanj vodi. Tako da, konačno, posle... Ne znam koliko dugo, nismo ovdje nijednom prošli. Zato što ovdje bude puno ljudi. Čekaj, nisam vam ovo snimao. Zdravo. Ovako ja ovo ne idemo kroz centar. Jako da sam pobegao sa robije od 10 godina pa da me ne vidi neka murija. Šta vidim? A jako je lepo, znači ko je iz Novog Sada i ko nije u Novom Sadu, neka dođe. Ovo je slično kao ono ledena šuma u Beogradu. Tako ovo u Dunavskom parku u centru. I ima, baš je lepo. A ovdje vas pozivam zato što su malo mirniji ljudi nego u Beogradu. Jer prošli put kad sam bio u ledenoj šumi, ono je haos. Samo da me neko ne prepozna. A valjda neće, a? Kako ti se sviđa Novi Sad? Jako je lepo. Kako ti se sviđa momak? Ja sam bacila, jako je lepo. Stvarno, ja volim toga kod okite, nisam neko pretjeran ljubitelj tih ukrasa i svega toga, ali je jako lepo. Liko. Tako da, lepo je jako. Baš lepo gradić, onako je ušuškan. Tako da, to nije bio, doći da prošetajte malo.
promeniti ambijent, pošto ste svi učaureni, sigurno. Ma nemo, aha. Dobro je rekla, tako da, malo promenite mesto. Vidite. Baš je lepo. Da, vidite onako. Ne samo u Beogradu, mislim, ok, mi je to, ali kao pogledajte kako drugi ljudi šetaju. To je ono, da. U nedostatku reči reći će sve. Dođite da vidite kako ljudi šetaju. Ljudi. Dobro, no, drugačije, drugačije na našem mjestu. Ha, jeste. I evo, završili smo naš današnji dan, kad sam u Veterniku krećem se bez maske. Kako se provela za našu godišnjicu? Savršeno. Nikad sam... Najbolja godišnjica... Najbolja godišnjica na svetu koja je ikad mogla da se dogodi. Da. Tako da, drago mi je, smo ovo sve zabeležili zato što stvarno bilo i materijala da se zabeleži. Eto. Da, sad idemo u gost. Sad u gost, popijemo kafu. Aj, vidimo se. I... I zapratite nas na Instagramu, zapratite nas na... Po Instagramu, ne na TikToku. Biće još dobrih videa, kao ne lazi. Ne lazi, da. Vidimo se.